Veoma mi je drago, vidite i sami koliko je mladih ljudi došlo. Drago mi je što oni imaju svest o tome koliko će njihovo prisustvo danas, sutra nekome mnogo značiti u nekoj nepredviđenoj situaciji. I isto tako želim da poručim mladima da iskoristimo ovu priliku da sve što nauče danas ovde, da vredno uče, da svo znanje prenesu drugima i da im poželim naravno da nikad ovo znanje u oblasti prve pomoći da im ne zatreba.